klijentima, sam po sebi se desio fokus da to bude, da radim s ljudima koji su već, znate, niko ne dođe kad malo boli. Uglavnom, znači, u principu na prvoj kavi, na spojaku možete vidjeti hoće li to biti dobro ili ne, ali to ljudi ne vide. Onda kad pomalo vide, kad se počnu mučiti, onda još u prosjeku do 5 godina daju onoj drugoj strani da se možda nešto desi ili sebi. Da. Tako da nikog meni ne dođe kad je mali karijes, nego kad je granulomčina i kad je pola lica već, tako kaže figurativno rečeno, upaljeno jer nismo mučeni. Samo recite, mi tu sa sobom sve se slažemo, pa mi onda to sad vršimo od vlastitog života. Ja još godinu dana, pa će granulom bez pola. A je, tako je, znači to ti kažem koji su već umorni od toga, ne, opet moram doma knedlom, ja, vi ste jako ozbiljni, sve ovoga u sridu pogađaju, ili ništa. Dobro, kad ste se zamislili, rekao, ajme, šta je, dobro. A što sam ja ovdje imam savršenu vezu, ne znam uopće zašto sam zbogla. A je, nedavno je onaj bio film Posljednja bitka sa Robertom Redfordom u Čuzi, nešto je bilo, pa je rekao, za razliku od svih vas drugih, ja jesam kriv, jer sam ovdje svi imaju savršenu vezu. Znači, pomažem ljudima da jasno kažu što ih muči. Kad vas opletu, da tako kažem, emocije čovjek ni sam ne zna šta ga muči. Ne zna si naći šta je ono. Odjednom vam nešto smeta, a ne znate ni sami šta je. Se to kad desi. Sve smeta, tako je, sve smeta. On je pomisao da postoji OIB te osobe. A je, a kao... kaže, ono stvari diše kisik blizu mene, zašto dišeš kisik? Da, nemoj mi ga krati. Da. Diši kraj mene, da. Smeta što dišeš. Upravo tako. I znači, da